Poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu Sviškast podcasta. Sa nama je doskorašnji član Illinoisa, bivši košarkaš Partizana, Mihajlo Petrović. Mihajlo, prvo, kako si? Pre svega bih želeo da se zahvalim na pozivu. Čast mi i zadovoljstvo da budem ovde. Dobro sam, stigao sam, krenuo sam da treniram, malo teretana, malo košarka, sve o svemu super. Kako sad izgleda život kad si se vratio u Beograd? Pa prvo sam, naravno, vidio sam se sa mojim roditeljima, sa drugarima i to je uzeo sam nekih 5 dana slobodno i sad sam opet krenuo da treniram, tako da sve isto. Prvo, evo, da se vratimo na neke tvoje prve košarkaške korake. Kako si prvo zavoleo košarku i kada si uzeo loptu u ruke? Ja sam prilično rano krenuo, mislim da sam imao 6 ili 7 godina. Meni je otac košarkaški trener, stric isto, i oni su bivši igrači, tako da ja potičem iz košarkaške porodice, tako da oni su mi, kako da kažem, usadili tu ljubav, tako da ja sam veoma rano krenuo da treniram u Prokuplju i tako je sve krenulo. Kada si shvatio da ćeš biti košarkaš, odnosno da je košarka tvoj put za život? Pa, kada sam dobio poziv za Partizan, to je bio neki turnir regiona što se održava u Kragujevcu i ja sam tu nastupao za Južnu Srbiju i igrao sam dobro i tada me je primetio Bojan Simonić i pozvao moje roditelje. Tada sam imao, ja mislim, 15 godina, tada sam završavao 8. razred i tada sam shvatio da bih mogao u budućnosti da budem profesionalni igrač i da se bavim tim. Sada da se vratimo na period, rekao sam, oko Partizana to. Kako si se osjećao kad si potpisao taj ugovor? Pa iskreno, prošlo mi je to kroz glavu da bih mogao nekad u budućnosti da budem košarkaš i što imponuje naravno i znamo da su dva najveća kluba u Srbiji, Partizan i Crvena zvezda, i stvarno ti imponuje kad te neko tako pozove i kad potpišeš taj ugovor i osjećaš se stvarno fenomenalno. I bio sam spreman stvarno da odem tamo i jako je bilo malo, pošto sam ja iz Prokuplja i roditelji moji su iskreno bili protiv toga, odnosno majka je bila protiv toga i bilo je stvarno teško da ja odem tamo, ali na kraju sam otišao i ispostavilo se kao dobra odluka. Koliko si naučio u Partizanu kao košarkaš? Pa iskreno puno, stvarno u Partizanu se radi fenomenalno, super rade u tim mlađim kategorijama i pošto sam ja bio u Prokuplju, dosta sve to bilo na višem nivou i stvarno mislim da sam tamo stvarno dosta napredovao i zahvalio bi se svim tim trenerima kao što su Bojan Simanić, Goran Stevanović, Milivoje Lazić i svi ostali. Par godina kasnije potpisao si za Megu, odnosno prošle godine si odigrao sezonu u Megi. Da. Imali ste dosta igrača koji su i sad otišli na koledž. Tako da, ajde od početka te godine da me malo sprovedeš do nekog tog perioda kada si potpisivao za Illinois. Pa pre svega ja bih spomenuo kada sam nastupao za OKK Beograd. Mislim da mi je to bila odskočna daska da bih otišao u Megu i stvarno taj rad sa Vuletom Abdalovićem pre 2 godine je bio izvanredan. Stvarno mislim da sam kod njega i kasnije sam to nadograđivao kod Baraća. Mislim da sam kod njega to taktički i individualno najviše napredovao u svojoj karijeri, do sada naravno. I stvarno taj period OKK Beogradu mi je dosta značio i za tu seniorsku košarku. Možda da mi kažeš nešto o Marku Baraću više, kakav je trener, kakav je njegov način rada? Posvećenost maksimalna, koncentracija, fokus, pažnja na detaljima, stvarno mislim da je jedan od najboljih, može se reći, mladih trenera u Evropi i stvarno sada je napravio stvarno lepe rezultate sa Šehirom i stvarno ja sam pratio to i stvarno sam ponosan na njega i ponosan sam na taj način rada na koji on radi i stvarno sam mu zahvalan što sam uopšte bio kod njega u timu i što sam mogao da učim od njega. I od njega si dosta i šansi dobio u tim klač momentima. Da. Pratio sam vas prošle godine baš, ali pored tebe tu su nastupali Jelović, Malovec, Bogoljub Marković koji je draftovan
i oni su isto pošli u Ameriku, tako da jeste si možda čuli tad? Jesmo, ja sam sa Jelevićem imam stvarno dobar, mislim imam sa svima, ali sa Jelevićem imam baš dobar kontakt i čuli smo se bukvalno na 5-6 dana, poziv i to sve. Tako da, čuli smo se ja sa svima, i sa Bogoljubom, i sa Fićom Jovićem, naravno, sa svima. Znači, ostali smo u dobrom kontaktu i ta sezona u Megi stvarno je bila fenomenalna i bila je dobra hemija i to je to. Sveže je da popričamo malo o Americi, o odlasku u Illinois, tako da prvo mi reci kako je došla ta mogućnost da odeš tamo. Pa, generalno znamo svi da su sad svi krenuli iz Evrope da idu u Ameriku, da su krenuli ti NAL ugovori, NCAA je stvarno jedna od najboljih organizacija u svetu što se tiče košarke i ništa, mislim, generalno znamo da je Mega jedan od najvećih klubova u Evropi što se tiče proizvodnja talenata i tu je posle sezone je usledio taj neki poziv i ja sam prihvatio i tako sam otišao tamo. Kako pomenuo si te NIL ugovore, kako ti to vidiš, odlaske mladih igrača u Ameriku? Pa iskreno mislim da je dosta može da ti promeni život, stvarno vidimo svi da je dosta tih igrači iz Evrope, vidimo da neki sad iz Evrolige idu u NCAA, tako da treba da budemo zahvalni što postoje sad ti NIL ugovori. Došao si u Illinois i tvojim koracima su pošli i Andrej Stojaković i braća Ivišić i David Mirković. Kako izgleda taj balkanski kor tamo? Kako je to izgledalo tokom sezone? Ja sam došao posljednji, ja nisam odradio te letnje pripreme i došao sam posljednji i stvarno kada sam došao oni su me prihvatili veoma lepo, stvarno su mi olakšali dosta, tako da ja bukvalno nisam ni imao kao neki težak period nekog privikavanja kao što svi ostali imaju, zato što sam imao njih i oni su mi puno pomogli i stvarno hvalim na tome. Naravno, pomogli su mi i treneri i ostali igrači, ali oni su nekako je lakše kad imaš nekog svog. Da, kad imaš svoje u Americi pogotovo. Sada, kako je kretala sezona, vi ste pogotovo postali popularni ovde na Balkanu i onda kad je došao period March Madnessa, svi su nekako, i ja znam dosta mojih drugara vas je gledalo i uveče i budilo se i sve, tako da kako je izgledalo to da dobijate tu podršku, pogotovo od naših ljudi? Iskreno, i moji drugari i roditelji su ostajali do kasnu noć da bi gledali naše utakmice i stvarno znači to kada čuješ i stvarno lepi osjećaj i te neke poruke posle utakmice, a znaš da je tamo 2, 3, 4 ujutru, stvarno znači i lepo je što smo predstavili Balkan na najlepši mogući način. Da li si možda imao neki kulturološki šok tamo? Neki moment kada si shvatio da nisi više ovde i da treba da se privikaš na taj način života? Pa generalno u početku mi je, kao i svima je bio malo jezik problem, ali kako je vreme odmicalo, to sam sve poboljšavao. Navikneš se. Da, navikneš se, da slušaš samo engleski i tako, mada ja sam slušao i srpski, naravno, zbog ovih ostalih, ali to mi je možda bilo kao neki šok, ali generalno ne, mislim, kad si sportista, bukvalno gde god odeš, život ti se neće promeniti, trening kuća i Tako da nisam nešto imao neki kulturološki šok. Kako je izgledao neki slobodan dan kada imate između utakmice i treninga? Šta si radio tamo? Pa generalno, pošto mi živimo blizu Čikaga, mada to nije blizu, to je 2,5 sata od Čikaga, desi se da kad imamo neki day off odemo za Chicago, ali generalno smo igrali igrice, mi smo baš bili, što se kaže, baš smo igrali igrice, tako nam je izgledao day off. Jer generalno pošto se tamo baš jako trenira i imaš i školske obaveze, naravno radiš i domaći i to, kada ti dođe taj dan slobodan, znači bukvalno hoćeš samo da ležeš u krevetu i da ništa ne radiš. Spomenuo si te treninge, koliko su zahtevniji možda, ili da li su zahtevniji od treninga koje si radio u Srbiji?
Drugačije je dosta, mislim, nije drugačije zato što, na primjer, u Americi ti je timski trening sat i po vremena, ali to od trenutka kada uđeš na teren, sat i po, znači to je 100% sve. Nemaš zagrejavanje, uvod u trening i to, znači 100% je i u velikom intenzitetu, dok je u Srbiji, mislim da trening traje dugo, ali ide uvod, istezanje i tako dalje. Tako da to je neka razlika. Posle tog treninga smo imali školu na koju drugačije je fakultet zato što moraš da ideš na sve časove svaki semestar i posle toga si imao individualne treninge, tako da ti je bukvalno celo prepodne i popodne zauzeto i samo hoćeš posle toga da ideš kući i da odmoraš i da se spremiš za sledeći dan. Koliko je koledž kao škola, odnosno obrazovanje, koliko je zahtevno? Ili možda drugačije? Pa iskreno, kada si student atlet, tamo nije toliko zahtevno. Imaš podršku ljudi sa koledža koji ti stvarno pomažu da daješ domaće, da radiš. Ja sam imao devojku iz Srbije koja je radila sa mnom i koja mi je puno pomagala što se tiče domaćih i svih ostalih stvari, tako da nije teško zato što ti koledž omogući sve da imaš, bukvalno. Koja ti je stvar najviše falila iz Srbije tamo? Pored porodice, da kažem. Pa da, porodica, drugari, znači devojka, naravno, ali da, pa to. Ja iskreno, zato što sam imao ove momke pored sebe, stvarno sam bukvalno imao sve tamo. I hrana, da, kuhinja. Da. Kada ste završili March Madness, da li je bila to za vas uspešna godina? Pa jeste, naravno, jeste, sigurno da jeste, zato što mislim da su posljednji put oni ušli na Final Four 2004. godine, znači 22 godine je prošlo od tada, tako da iskreno i profilisali smo neke igrače kao što je Keaton Wagler, on će biti verovatno lottery pick i stvarno igrao dobro ove sezone, tako da mislim da je sezona itekako uspešna bila. Reci mi malo o balkanskim saigračima nešto više. Kako ste se družili, kako je sve izgledalo sa njima? Pa kakvi su momci u stvari? To su sve super momci, sjajni momci, sjajni košarkaši. Iskreno, baš je bilo lepo provoditi vreme sa njima i na terenu i van njega. Dosta tih nekih, kako se kaže, dosta tih nekih anegdota je bilo. To je sledeće pitanje. Možeš neku anegdotu možda da je podeliš? Pa sad samo da se setim. Što je za kamere? Da, da. Ima ih malo što je za kamere. Samo da se setim. Ajde da preskočimo pitanje pa ću se setiti u toku razgovora. Ajde, može. Šta evropski igrači rade bolje od Amerikanaca? Da li si možda primetio neki detalj? Mislim da bolje čitaju igru. Pričam za backu iz pick and rolla. Košarkaški IQ. Košarkaški IQ je generalno veći, ali ne kažem da su američki igrači, da nemaju košarkaški IQ, naravno imaju, samo što mislim da evropski igrači brže donose odluke i donose bolje odluke u nekim situacijama. Kako izgleda kada si sam preko okeana, bez porodice? Kako si se prvi put osjećao kad si otišao tamo? Pa u početku, da, naravno osjećaš se nekako usamljeno, ali shvatiš da je to život i da će to nekako proći i da to moraš da nekako prođeš kroz to. Ali stvarno, ja nisam imao, znam dosta igrača koji su imali taj osjećaj i to ih je držalo dosta dugo, ali ja stvarno nisam imao taj neki osjećaj jer sam imao ove Balkance oko sebe i bukvalno nisam se osjećao kao da sam preko okeana, kao da sam toliko daleko. I naravno imaš sad ove društvene mreže, čuješ se stalno sa svojima, pričaš svaki dan, po ceo dan, tako da nije kao sad da je nešto toliko teško, barem meni, pričam iz ličnog iskustva. Pre neke bitne utakmice, kako se nosiš sa pritiskom? Pa, iskreno da ti kažem, ja sam čovek koji veruje u rad i verujem da u to što radiš svaki dan
kada imaš doslednost da samo dobre stvari mogu da dođu i tako se stvara samopouzdanje, tako da tako se nosim pod pritiskom, znam da treniram dobro, da dajem sve od sebe i da će dobre stvari doći iz toga. Kako izgleda kako izgleda tipičan dan utakmice u Illinoisu? Domaći. Da, znači, to je malo, na primjer, tamo na college košarci u Illinoisu je to dosta drugačije. Na primjer, ako mi imamo utakmicu, na primjer, u 7, ti moraš da se uhvali u 1 i imaš taj kao workout, kao walk and through. To je kao da se pripremiš za utakmicu, to je 40 minuta trening. Posle imaš timski ručak, to je sve u hali, u tom... Da, u kompleksu. Da, u tom kompleksu. Posle imaš ručak sa ekipom, posle imaš odmor i posle ti kreću jedan po jedan izlazi na teren i zagreva se, zavisi od... Naravno, tu je tape, tu je zagrevanje u teretani, svako ima svoju satnicu i... Da, to je, znači, bukvalno si ceo dan u hali kad je utakmica. Kako ste se osjećali, pošto sam gledao snimke, baš je dosta publike dolazilo da vas gleda ponekad. Kako ste se osjećali s tom podrškom? Jeste, stvarno, mislim da je svaka utakmica koju smo igrali kao domaći bila bukvalno ispunjena do kraja. Bilo je, znači svaka utakmica 20.000 ljudi, da li igrali protiv neke jake ekipe ili protiv neke slabije, bukvalno je nebitno. Stvarno je tamo u tom Champaignu, naravno dolaze su ljudi iz Chicaga jer je, da kažemo, blizu i ima dosta Srba. Stvarno je košarka je najpopularniji sport i stvarno je prelepo igrati pred tolikim ljudima koji te bodre svaku utakmicu i bukvalno si im idol i stvarno osjećaš se kao zvezda. Šta je najteži deo tvog ličnog profesionalnog razvoja? Najteži deo? Da. Pa možda zato što dosta ljudi me je, kako da kažem, zbog te moje visine. Možda kao zašto sam mali, ali generalno kada pogledam koji bekovi sada igraju košarku, shvatim da i nisam toliko mali i da je to samo neki stereotip. Eto, možda to, ali to je baš kada sam imao 18-19 godina i kada sam obraćao pažnju na to, ali sad nemam više problem s tim, tako da dokazam. Sad je najbitnije kako ko igra. Da. Nije bitno koliko si visok, nego na kojoj visini igraš. Tako da... Da li misliš da je Evropa tvoja budućnost? Da igraš negde? Pa, iskreno iz ove perspektive ne znam. Trenutno samo razmišljam sledeće godine da igram što više i da igram što bolje i da napredujem. Vidimo sad da je, iskreno ja mislim da je mnogo lakše sa koledža otići u NBA i imati tu neku konekciju sa NBA-om nego iz Evrope. Tako da, iskreno volim i evropsku košarku, volim i američku košarku. Tako da, ne znam sad iz ove perspektive, ne razmišljam kao koje moje dalje Evropa ili Amerika, iskreno. Da li misliš da je za mlade igrače poput tebe ili neke naredne generacije, da li je bolje ostati u Evropi pa onda tražiti preko naših možda i stranih klubova odlazak u NBA ili otići na koledž pa odatle? Pa... Šta bi ti izabrao, na primjer, da si u toj situaciji? Pa sad zavisi, mislim, ima dosta ekipa u Evropi koji su dobre za mlade igrače, ali mislim da je Mega najbolji tim za razvijanje mladih igrača. Sad, iz ove perspektive, kako je današnje vreme, mislim da je trenutno NCAA najbolji put za mlade igrače, kao što je i tako trenutno, vidimo da svi idu, tako da trenutno bih rekao NCAA. Sad ne znam šta će se dešavati u narednih 5 do 10 godina, ali iskreno voleo bih i da Evropa bude taj neki centar za te mlade igrače koje mogu i posle toga odu u NBA ili tako. Si stizao možda da pratiš u toku sezone Evroligu? Jesam, pratio sam i Evroligu i ABA ligu, Megu sam isto dosta pratio. Sve sam pratio, bukvalno. Kako ti se čini Mega ove sezone, to sam htio da pitam.
Da li možda uporediš prošlu i ovu Pa sezonu? mislim da je, kada bih uporedio prošlu i ovu sezonu, mislim da su dosta, ove godine su dosta mlađi i neiskusni igrači bili ove godine u odnosu na nas. Prošle godine znamo da su Filip Jović, Andrija Jelavić, Malovec, ne znam ko je tu još bio. Oni su igrali i pre 2 godine ABA ligu i onda je lakše kada igraš s njima, znači lakše... Mlađa je ova ekipa. Da, dosta je mlađa ekipa i neiskusna, ali oni su napravili stvarno isto lepe rezultate, pobeđivali su i Zvezdu u kupu i u ABA ligi su je pobedili, igrali su oni Wineline kup, ako se ne varam. Sa ruskim timovima. timovima. Sa ruskim timovima, pobedili su CSKA u Rusiji, tako da su to stvarno neke velike pobede za tako mlad tim. I iskreno mislim da oni svake godine rade ozbiljan posao što se tiče mladih igrača. Sad, možeš možda da mi kažeš nešto o Euroligi, čujem da si pratio kako, da li su po nekim tvojim očekivanjima se desilo ili... Pa iskreno ne, iskreno sam mislio da će Partizan izgledati bolje, ali znamo da je ta povreda Karlika i šta se sve izdešavalo, da je to uticalo dosta na plasman Partizana. Zvezda je iskreno kao imala je taj neki nalet i očekivalo se od njih da će biti gore u gornjem delu tabele, ali na kraju sezone, isto kao i prošle godine, su nekako pali i stvarno šteta za obe ekipe, ali mislim da će to sledeće godine biti dosta bolje. Što se tiče ovih ostalih, sad evo imamo Valenciju i Panathinaikos, stvarno serija je prezanimljiva, jedva čekam tu 5. utakmicu. Ovo ostalo, mislim da Fener i Real i Olympiakos su zasluženo na Final Fouru, tako da vidjet ćemo. Da li imaš možda predikciju ko će da bude šampion? Pa iskreno, pa sve ekipe su bukvalno na istom nivou i što se tiče kvaliteta, ali uvek je taj Real Madrid nekako iznenađivo, zato što su oni Španci, to je taj mentalitet i možda bih dao njima, ali stvarno su, možda ako Panata uđe, možda i Panati, jer su ih otpisivali, jer su oni završili kao, ja mislim, 7. i svi su ih otpisivali, možda i Panata bude. Sad ne znam, mislim... Igra se u Oaki svakako. Da, igra se u Oaki, to je velika prednost, tako da vidjet ćemo. Fener, naravno, Olympiakos, isto... Bilo ko može da osvoji, da. Za kraj, počeo da te pitam za onu anegdotu, nisam zaboravio. Da, moram da se setim. Za kraj, 5 brzih pitanja. Najbolji igrač protiv koga si igrao? Pa sad eto, Facundo Campazzo. Omiljena muzika koju slušaš pred utakmicu? Srpski rap, VIP, to slušam. Omiljeni srpski tim? Mega. Omiljeni srpski igrač? Miloš Teodosić. Evropa ili NCAA? Teško pitanje. Ajde da kažemo NCAA, pošto sam sad tamo. I sad, čekam. Možda kad... Zato što sad smo igrali Final 8 u Teksasu i David je poručio znaš onaj šešir? Kao... Znam. Nosio je to, sad ne znam kako se taj šešir zove, poručio je preko Amazona i čekao je da mu stigne i kada smo pobedili Houston, on je taj šešir uzeo iz ranca i stavio ga i to je neka anegdota o čemu je on razmišljao, znači neverovatno, tako da eto, možda ta neka anegdota i stvarno smo se svi smejali i stvarno je bilo prezanimljivo. Za kraj, koji savjet bi dao mlađim košarkašima? Novim generacijama? Pa da slušaju trenere pre svega, i da slušaju naravno roditelje, da rade naporno, jako i da će sve doći. Znači treba da budu strpljivi i da bukvalno jedini, kako da kažem, jedina stvar koju treba oni da rade jeste da daju 100%. Sve ostalo će doći. Poštovani gledalci, bio Mihajlo Petrović. Mihajlo, drago mi je. Drago je meni. Za kraj, poruka našim gledalcima. Poruka našim gledalcima je da prate ovaj podcast i da prate ovog mladog i talentovnog momka koji radi fantastične stvari i ja sam jako ponosan što sam bio u ovom podcastu i pozdravljam vas sve.